Danas se nalazimo u Pančevačkoj hali sportova gde razgovaramo sa trenerom najuspešnije muške ekipe u Pančevu u 2015. godini. U pitanju je trener Železničkog rukometnog kluba Dinamo Ivan Petković. Gospodine Petkoviću, dobar dan. Dobar dan. Evo, 2015. godina je na izmaku, jesenja polusezona u Super B ligi je završena, pa kako ste zadovoljni rezultatima koji su iza vas? Pa sigurno da sam zadovoljan i moram da budem zadovoljan zato što smo osvojili jesenju titulu. Dosta hrabro smo ušli u ovu sezonu 2015-2016 sa jednim sastavom koji je mlad, koji je prošle godine izborio opstanak u Super B ligi. Kad kažem hrabro smo ušli, da nismo dovodili nikakva pompezna pojačanja sa nekim ogromnim budžetom, nego smo probali sa tim mladim snagama i sa par iskusnih igrača da probamo da dođemo do cilja. Izuzetno sam zadovoljan prvim delom, rezultatski, i kako je sve to izgledalo i na terenu i van njega. Vi ste, ekipu ste preuzeli na početku ove sezone i odmah tada ste najavili plasman u najviši rang. Da li postoji možda nešto čime niste bili zadovoljni u ovom prvom delu sezone? Pa sigurno da su ambicije bile najviše s obzirom na sastav tima, kad to kažem, da su igrači 96. godište koji su sada u prvoj ekipi pred kraj prošle sezone osvojili u Srbiji, su bili kadetski prvaci Srbije, i sigurno da je to i upravi meni donekle dalo nekih naznaka da oni mogu da se uđu u koštac sa ovim nekim ozbiljnim radom i ozbiljnim rezultatom koji treba ovaj tim da napravi ove sezone. Sve je to bilo pod nekom velom tajne i kako već god hoćete, mora na terenu sve da se pokaže. Oni su mladi momci koji još nisu igrali na ovaj rang takmičenja i nisu se susretali sa ovako velikim pritiskom da svaka utakmica mora da se pobedi. Ovu sezonu su za sada izneli ovi iskusniji igrači. Koliko je bitan taj spoj mladosti i iskustva u vašoj ekipi? Pa sigurno, jako dobro pitanje. Imam par iskusnih igrača koji stvarno, što se tiče atmosfere i hemije u timu, prihvatili su te mlade, što se kaže, trpe ih njihove neke neiznuđene greške, tako da sigurno ništa nije slučajno se desilo ovaj rezultat. Počeo od te atmosfere, od dobrog rada, stvarno postoji pečat sigurno trenerski ovde, ali ima i onih stvari koje se skoro nikad ne spominju, ali su jako bitne za ovaj rezultat. Nadam se i na kraju sezone da ćemo ostati u prve dve ekipe i ući u Super A ligu. A to je pre svega upravni odbor koji je uspeo da mi omogući jako dobre termine, uslove, da su stipendije na vreme, da odradimo jedne dobre pripreme. Samim tim daću vam podatak koji možda niko ne zna, ali koji je jako bitan, da smo išli na noćenje u Zubin Potok, da smo odradili trening pred to jako teško gostovanje. To su sve neke stvari koje je meni kao treneru jako bitno, da mogu normalno da funkcionišem i da radim. Svi pominju samo igrače i trenera. Ja bih hteo da spomenim moj stručni štab, kojim se ovom puta javno zahvaljujem. To su dva vrhunska kondiciona trenera, Brane Jovanov i Filip Lajić, koji su odradili jedan vrhunski posao, gde smo fizički stvarno bili dominantni u odnosu na sve ostale ekipe, gde Goran Belić kao moj prvi saradnik nije samo usko vezan za golmane, nego mi pomaže i u skautiranju protivnika i u spremanju taktike za naredno kolo. Tako da medicinski tim isto, to je jedan sklop, stvarno jedan tim, i opet spominjem i dobra atmosfera u slačionici i hemija, tako da ništa se nije slučajno desilo ovu polusezonu. Sve ima svoje zašto i zato, tako da stvarno sam prezadovoljan što se tiče svih segmenata i samo ovako da nastavimo, nema opuštanja, ima puno jako teških utakmica, 11 kola, ima još puno da ostvarimo naš san. Kakva je situacija generalno u pančevačkom rukometu i da li upravo ovo što ste rekli sada ide u prilog da u nekoj budućnosti stoji na dobrim nogama pančevački rukomet? Pa sigurno, ja sad moram otkako je Saša Pavlov došao na čelo rukometnog kluba Dinamo, mi možemo s time da se pohvalimo, to je nekih 5-6 godina, da smo mi jako stabilan klub, da nikad nijednom igraču u poslednjih tih 5-6 godina nismo ostali dužni ni jedan dinar, da normalno funkcionišemo, da imamo sve mlađe selekcije,
da ćemo ove godine pokušati da ostvarimo cilj da uđemo u Super A ligu, što ja mislim da je Dinamo i mesto i sve, tako da mislim da smo na dobrom putu i posebno mi je drago kao mladom treneru da smo uspeli, opet kažem, da sa ovim mladim igračima napravimo jako ozbiljan rezultat prvi deo prvenstva. Zato i kažem, nama fali neiskustvo, to se videlo i na utakmicama i sve, ali mladost donosi nešto drugo, donosi energiju, donosi brzinu, tako da nastavimo da ozbiljno radimo i mislim da neće biti problema. Što se tiče rukometa u Pančevu, mislim da neće biti ono što se kaže zime, da samo nastavimo ovako ozbiljno da radimo i mislim i što se tiče uprave i sportskog direktora i nama ovde što smo mi sportski deo, trener, igrači i mislim da smo na dobrom putu. Mislite li da je realno da sledeće godine, znači na kraju sledeće godine u ovo vreme razgovaramo u sličnom tonu, dakle da pričamo o uspešnoj sezoni Dinama u Super A ligi? Ja čvrsto verujem u to, ja ne bi ni preuzeo ekipu da nisam verovao i tog trenutka kad sam je preuzimao da možemo da napravimo taj rezultat da budemo u prve dve ekipe u Super B ligi. Znači, jako sam ambiciozan, kao što i klub ambiciozan bio, tako da drago mi je da su oni prepoznali moj kvalitet da ja to mogu da uradim, tako da ja tu stvarno nemam daleko bilo nekih ozbiljnih povreda tih nosioca i naših nosioca, ali mislim da nastavimo ovako dobro da radimo i da se spremimo, da probamo da dovedemo neko pojačanje i da ja se nadam da ćemo biti i ostvariti naš cilj, da budemo u prve dve ekipe. Vi ste za 2014. godinu bili proglašeni za najboljeg trenera u Pančevu. Koliko mislite da ste opravdali tu titulu koju ste dobili i koliko ste zadovoljni na svom trenerskom planu u prethodnom godinu? Pa sigurno da kao trener napredujem i trudim se da budem maksimalno posvećen, da se edukujem, da sve jeste prošle godine. Sigurno za mene je bila velika čast. Ima mnogo velikih trenera u Pančevu i ozbiljnih klubova i ozbiljne rezultate prave svi sportovi, tako da sigurno sa jedinstvom sam napravio sjajan rezultat, u viši rang sam ih uveo, prošle godine isto sa devojkama, znači smo napravili sjajan rezultat, 30 vezanih pobjeda, ušli smo u viši rang, nadam se da će nastaviti s tom tradicijom i da Železnički rukometni klub Dinamo uvedemo u viši rang i da imam neki kontinuitet rada i za sada to ide jako dobro, tako da stvarno treba da budem zadovoljan onim što je, ali u mojim rezultatima, tome svemu treba da sudi neko drugi i moji rezultati, ljudi iz uprave i vi kao javnost i gledaoci, a ne ja sam, ne treba da pričam o tome. Postoje li i kakve su razlike između treniranja muškog i ženskog rukometnog kluba? Pa to pitanje mi je dosta puta bilo postavljeno. Mislim da nema nekih velikih razlika. Ja se nisam menjao u načinu vođenja treninga, načinu vođenja utakmice. I jedna i druga strana je dobra strana. Možeš da radiš kao trener. Trener je jedan jako težak, ali jedan jako lep posao koji ja obožavam. Znači, trener stvaralac može da sve ono što radi na treningu može da primeni na utakmici. Ako me razlike neke velike nema. Znači, isto sam radio i kao trener sa ženskom ekipom i sa muškom ekipom. Mogu da kažem da su devojke disciplinovanije u smislu to koliko je dobro, neki put i nije dobro. Muškarci možda u nekim trenucima napada mogu da budu lucidniji i da se odvaže da reše tu situaciju, dok od devojaka može dosta puta da bude to striktno ako se prozove neka akcija. Ali neke generalne velike razlike nema. Znači isto je, po meni isto je voditi i žensku i mušku ekipu. Makar sam i ja isto vodio, možda drugi moji kolege su vodili različite, ne znam. Hvala vam na ovom razgovoru i puno lepog provoda za Novu godinu i puno sreće u nastavku sezone. Hvala i vama što